Mi se tamo ono plavo dubina, pa ima tu dubine, kak si mi ovaj prst. Dubina ima sigurno. E, sad malo nas zbunjuje što je tamo kao otvoreno more, a na karti... Aj, sunci kartu, na minus. Na karti nije. Sunci kartu, na minus. Još jedan. Ej, nemoj se zjebaš. Nemoj se zjebaš. Još jedan. E, vrati ga na plus. Ne možeš tamo nikako, ima.